Rume u okviru Lige šampiona ugostile su ruski Dinamo iz Kazanja. U sportskom centru Ruma pred više od 600 gledalaca meč četvrtog kola Lige šampiona između Vizura Rume i Dinama iz Kazanja bio je prava odbojkaška poslastica. Ne dešava se svaki dan da naši klubovi imaju priliku da igraju na ovakvom nivou sa najboljim ekipama u Evropi. Duel timova koji imaju različitu strategiju i želje donao je ubedljiv trijumf Ruskinje rezultatom 3-0 setovima, ali na momenti odličnu odbojku i dobar otpor srpskog šampiona. Početak prvog seta obeležili su gošće, predvođene sa 4 ruski i jednom bugarskom reprezentativkom. Izgledale su moćno, naročito kada je na servis dolazila Voronkova, koja je asovima terorisala prijem Ajkulica. I na prvi i na drugi tehnički timeout, poenima Mamadove, Koroleve i pomenute Voronkove, odlaze igračice Dinama, kada je bilo 8-2 i 16-8. U domaćem sastavu raspoloženi su bile Erić i Lazović, no u visoku bloku gostujućeg tima odradio je pola posla kod 23-12, a poenima Mamedove i Koroleve za ubedljivih 25-12 i vođstvo od 1-0. Drugi set preslikan je ponovo, 8-3 posle uigranih kombinacija, odličnog dizanja starceve za Korolevu i Mamedovu. Uz pomoć publike Ajkulici se preko Aleksić i Lozu približavaju na 6-8, ali samo za kratko, Mamedove i drugarice dodaju gas, baš bukvalno. I za čas se odlazi na 14-8 za tim iz Kazanja. Pokušale su domaće odbojkašice još jednom malo da ublaže rezultat. Svoj trenutak imala je Kocić sa 2 uzastopna poena, pa se na tehnički timeout odlazi sa prihvatljivih 11-16. Naravno, u nastavku seta ruski bedem od bloka vraća prednost. Maruknić i Vasileva zaustavljaju gotovo svaku kontru čete trenera Dejana Desnice, koja se borila do posljednjeg atoma snage. Prednost od 21-13 je psihički delovala na mlad tim Vizure, a ni poeni Erić nisu mogli da vrate ritam Ajkulicama. I ovaj set dobio Dinamo i to sa 25-15. Treći set preslikan je na prva dva. 8-2 su vodile gošće. I tada ulogu prve zvezde svog tima preuzela je Voronkova, za čiji ubitačan servis nije bilo odbrane. Posle odmora na tehničkom timeoutu, srpski predstavnik u Ligi šampiona igra bolje. Lozu i Lazoviću Skocić bude publiku i semafor pokazuje Vizura 10, Dinamo 12. Ipak servis i prvi tempo tima iz Rusije odlučujući segment, pa se na tehnički timeout odlazi vodstvom čete trenera Giladzunova sa 16-12. Nošene publikom i predvođene Slađanom Erić, čija tri servisa ruše mit o ruskom perfektnom prijemu, Ajkulice dolaze do 15-17, ali više se nije moglo. Kada su videle da je vrag odneo šalu, Mamedova i Voronkova opet uzimaju sve u svoje ruke i prave nedostižnih 21-17, kao i završnih 25-17 za konačnih Vizura Ruma 0, Dinamo Kazanj 3. U pravu su, mene stvarno bila velika čast, kao i u Rusiji pre nekih 7 dana igrati protiv ovakve ekipe, jer bukvalno vidimo gde smo zapravo, koliko možemo da se nosimo sa ovako velikim ekipama. Drago mi je zbog tih momenata što si spomenuo, ali ja nisam stvarno zadovoljna. Bilo je tih par možda elemenata sa kojima ne možete da parirate u domaćem prvenstvu, a kamoli protiv jednog prvaka Evrope, tako da zbog tih stvari mi je jako žao, ali idemo dalje, imamo još dve utakmice u Ligi šampiona, nadam se da ćemo izvući bodove odatle, to je negde naše realno stanje. Poput Marice, jedan od najbitnijih sinova. Pa naravno da jeste. Ja mogu i sada da tvrdim, kao i svi mogu da potvrde, da smo mi otišli tamo da pobjedimo, to smo uradili isto tako. Mislim da će biti ovaj teži meč ovaj 20. februara, jer neće tako biti lako sigurno. Ne znam, ja se nadam da ćemo ponoviti onako dobru igru i samo zajedno nekom atmosferom. Večeras ne fala je ta atmosfera, fala je energija, sve živo je falilo. Ne znam čime se, kako to da dignemo na nivo, da kad igrate protiv jednog takve ekipe, da igrate sa željom. Ja mislim da protiv Marice to ne sme da nam nedostaje, ali i protiv Marice ćemo imati problem kao i večeras. Onako ispala je rutinska pobjeda Kazanja. Kako je to bilo na parketu iz vašeg ugla? Dobra hra. Hvala fanom. Hvala Vizura. Treći set. Очень хороший и очень добрый третий сет, и было очень сложно, difficult. Дома и Казани было намного легче, легко было. Здесь было сложно, хорошая игра. Амбиции Динамо, вероятно, освоение Лиги Чемпионов? Да. Мы хотим выиграть первое место
это естественно. Но сначала надо плей-офф, и плей-офф, раунд, финал попасть. И после этого только уже думать о первом месте. Pa sigurno nije bila laka utakmica. Dosta stegnuto smo počeli utakmicu. Mislim da smo se tek negde sredinom drugog seta opustili i počeli da igramo onako kako treba da igramo. Protivnik izuzetno dobro primao servis. Ne bi čak rekao da smo mi loše servirali. Pokušali smo ih napadnemo, međutim, dosta su dobro primali servis. Dok mi, međutim, nismo mogli da, pogotovo nam je Voronkova pravila problem sa smeč servisom, što u prvoj utakmici smo dobro rešili. Sada u ovoj nismo, tu je bilo puno pomerenih prijema, pa samim tim igra protiv Dinama iz Kazanja, ako imate pomeren prijem, najverovatnije vas izblokiraju ili imaju jak kontranapad, tako da je bilo mnogo tih situacija. Moramo da poradimo još na našem, baš na ta dva elementa, servisu i prijemu. Mogli smo angažovanije u odbrani, ali dobro. Mislim da smo, ipak bih čestitao, bi Dinamo iz Kazanja, naravno pohvalio bi svoje devojke, nikako nije lako igrati sa ovom ekipom, eto mogli ste da vidite uživo, izdržale su junački od početka do kraja, borile su, dali smo što smo mogli u ovom trenutku. To je što se tiče stručnog dela komentara, ako imate još neke pitanja. Pored rezultata 0-3, publika vas je nosila, bodrila i praktično bilo vam sedmi. Jeste, mislim, sigurno da nam je bilo mnogo lakše pošto igramo kod kuće. Ne znam sad tačno koji broj koliko je bilo publike, ali vidim da je bila puna hala i da je bila predivna atmosfera i da su odlično navijeli, tako da hvala im za to. Šta možemo očekivati sledi tent, a onda ponovo posetica 20-20? Da. Pa da ne mešamo sad domaće prvenstvo i Ligu šampiona. Planiramo, ta utakmica nam je najbitnija u našoj grupi protiv Marice kod kuće, tako da nadamo se tu dobroj utakmici i ići ćemo na pobedu sigurno. U ekipi Dinama Marjuković je osvojila 6 poena, Koroleva 15, Kotikova 1, Voronkova 14, Mamadova 10 i Vasileva 10 poena. U ekipi Vizura Rume Erić osvojila 6 poena, Lozo 5, Lazović 10, Aleksić 4, Kocić 5 i Carić 5 poena. U narednom petom kolu Lige šampiona ekipa Vizure Rume u svojoj dvorani dočekuje Maricu iz Plovdiva.